U naselju Bagljaš u toku su završni radovi na rekonstrukciji pešačke staze na delu bulevara Veljka Vlahovića. Gradonačelnik Zrenjanina sa saradnicima i izvođačem radova obišao je gradilište. Danas smo došli da obiđemo radove, u završnom fazi su radovi na popločavanju pešačke i proširenju pešačke staze ovde na Bagljašu. Ovo je bukvalno prva faza, plan nam je ceo bulevar Veljka Vlahovića da uradimo ovako i s jedne i s druge strane i mislim da je lepo i mislim da smo uradili pravu stvar. Evo, skoro 2500 kvadrata smo popločali zadnjih mjeseci i po dana. Projekat je vredan neki 11 miliona dinara. Radi će se sad i porta crkve, isto u Behatonu, malo drugačijem, tako da će uz ovaj plato ispred mesne zajednice to biti jedna celina. Kao što sam rekao, planiramo ceo bulevar da uradimo ovako u Behatonu i mislim da će biti lepo i šetralište uz biciklističku stazu koju smo sanirali pre 4 godine. Na pitanju u kom vremenskom periodu se planira rekonstrukcija kompletnog bulevara, gradonačelnik je dao odgovor. Više godina, nemamo snage da uradimo sve za jednu godinu. Radi se i projekat za dve kružne raskrsnice, hoćemo svetlosnu signalizaciju da izmestimo, tako da bi uz one dve kružne koje su van grada, to bila jedna celina. Dosta smo ulagali ovog proleća, preko 8,5 km puteva smo sanirali po gradu, tako da sam veoma zadovoljan ovom godinom kako ide, bez obzira na sve probleme i smanjen budžet i probleme sa koronom. Mislim da smo dosta uradili. Izvođač je firma Eko Gradnja, čiji radnici privode kraju preostale radove. Trenutno su završni radovi, uređenje bočnih prilaza i nivelacija šahtova, bankina. Trotoar je rađen sa klasičnim slojevima koji pripadaju pešačkoj zoni, znači ide se pesak, tucanik, kameni agregat i ploče debljine 6 cm. Presvan. Pa završne ploče, pošto ovde nije predviđeno nikako posebno opterećenje, pešačka je zona, rađeno je prema standardima za pešačku zonu, uz malo ojačanje tucanikom i to je to. Završni radovi ja očekujem, moje očekivanja su do kraja nedelje da bude komplet završen. Potrudili smo se da te bočne prilaze namestimo poluinvalidske ili invalidske, kako da bi ljudi lakše pristupili i apoteci i svim, da izbegavamo stepenike. Pitali smo prolaznike za mišljenje o radovima i o sadašnjem izgledu staze. Mnogo lepo, stvarno je lepo. Šta drugo da kažem? Da li je sada možda i prostranije, da li je ranije bilo problema? Čuli smo da su sugrađeni ovde neki padali, lomili se. Bilo je uže, znaš, a sad ima mesta baš i lepo na oko izgleda. Da li mislite da će sada normalnije moći porodice sa decom i kolicima da prolaze ovde? Kako da ne, i deca mogu komotno da idu i ima biciklistička staza, sve ima. Divno je, jako je lepo, sve je u redu, da. Da li je bilo ranije problema, čujemo da su neki sugrađani zapinjali, da nisu mogli da guraju kolicima? Voda, da, stajala je voda, nije se moglo prolaziti, blato, ali sad je sve u redu. Par puta sam išla, prolazila tuda, ono kad je bilo ono, zapnem, mislim malo smešno, ali međutim sad kad bude zima, bar će moći lepo da sve ravno i dobro su uradili to što su uradili. Po meni mogli su i pre. Super izgleda, nisam vidio ovo kako, tamo za bicikla, ovo je sad, neko ide i ovuda, neko ide i javno biciklom. Šta mislite, što biciklisti idu sad pešačkom stazom, da li što je ravnije? Ravnije, da. Ravnije od biciklistički? Pa ravnije i ovdje i malo je uža, znaš kako, idu dva bicikla, jedan u drugoj moraš opet pripet se gore na stazu. Postavljena podloga je praktična jer može da se popravi u slučaju bilo kakvih potreba za radovima ispod površine. Završni sloj lako može da se vrati u prvobitno stanje.